Pirotski radnički u ovom prvenstvu ne igra na očekivanom nivou. Beli u nedelju dočekuju lidera na tabeli, ekipu kruševačkog Trajala. Ako žele da uhvate kakav takav priključak sa vodećim ekipama i što je još gore da izbjegnu borbu za opstanak, naši futboleri će protiv Kruševljana morati da pruže svoj maksimum kako bi ostvarili dobar rezultat. Kako da je ekipa koja je glavni favorit za viši rang, odnosno za plasman u viši rang, nama je svaka utakmica bitna i mi tako i ulazimo i tako radimo, ali eto, negde dođe neka predstava kao što je bila prošle nedelje, neki put to bude dobro, neki put manje dobro, kao što je bilo, kažem, prošle nedelje, da imamo pravo na neku komociju i na neki luksus da uđemo, osim sa 100% nemamo. Kažem, protivnik koji je sigurno, bar kod igrača, treba da zazove neku reakciju pre svega i da motiviše momke da pruže najbolje ono što mogu u ovom momentu. Igrači Radničkog će morati ovaj meč da uđu sa mnogo više samopouzdanja. Ali to da mi možemo da pobedimo Trajal, to uopšte nije upitno. Ja u to verujem, samo je pitanje da li veruju svi tamo oko mene, to je problem u ovom momentu. Ja ga bar tako vidim. Ali eto, negde moj neki zadatak da probam da prenesem to što verujem u njih, očigledno više nego što oni veruju u sebe i u neke stvari, da mogu i da dobiju Trajala ili bilo koju ekipu u ovoj ligi. Trajala je ekipa koja je najmanje, znači minimalno promenio ekipu u odnosu na prošlu godinu. Svima stabilnost, naravno, na svim nivoima i to se vidi kroz sam taj pokazatelj. Su dobili 4 gola u 12 kola, da su izbacili grafičari iz kupa, da su i protiv Partizana onako prožili jednu sasvim korektnu utakmicu u kupu. Vidojević očekuje da Trajali protiv Radničkog gradi igru na čvrstoj odbrani i brzim kontranapadima. Radnički će igrati napadački. Očekujem ih tako, ja bar lično, da će verovatno imati tako neku ideju, da će biti malo niže, da će čekati neku šansu iz kontranapada, polu kontranapada, pretpostavljam. Vidjet ćemo šta će doneti utakmica. Mi kao mi, to kažem igračima uvek, najbolje radimo kad imamo loptu, kad smo dominantni, takav profil igrača imamo. Radnički, eto, već dugo gaji tu igru. Susret će zbog povreda najvjerovatnije propustiti Apostolović i Kamenović. Svi ostali su spremni za meč. Utakmica Radnički Trajal igra su u nedelju od 13 sati. Snimak celog toka susreta iste večeri na našem programu od 21 sat.